Kažu da svaki park ima svoju priču. Retki su oni koji se makar jednom u svom životu neće setiti druženja u lokalnom parkiću, ako su te sreće pa uz njega odrastaju, sa uživanjem će gledati kako neke nove generacije na ovom istom mestu stvaraju neke svoje uspomene. Pored Moravskog parka, park na Slaviji najveća je parkovska zelena površina u gradu. Starosedioci treće mesne zajednice kažu da je izgrađen 60. godina prošlog veka i da se do današnjih dana njegov izgled nije značajno menjao. Zato je na inicijativu građana lokalna samouprava u okviru projekta Direktno učešće građana odabrala da sa 200.000 dinara finansira projekat Sportski i zabavni sadržaj u Slavijanskom parku i zabavnim mobilijarom oplemeni ovaj prostor. Ovaj projekat ovde što se tiče dečije igračkice je veoma kvalitetan i mi smo ga odradili kao građani uz pomoć lokalne samouprave. Tako da se nadam da će i u buduće lokalna samouprava da prepozna naš sistem rada i poboljšanje standardnog života za ovu dečicu i za nas kao građane. I ovo je teritorija koja ima skoro 6 do 7.000 stanovnika, nalazi se na trećoj mesnoj zajednici i mislim da je kvalitetna u odnosu na sve ostale zelene površine u gradu, samo je, kažem, još jednom treba održavati i dati kvalitet i standard života. Najsrećniji su oni koji sunčane dane provode u ovoj zelenoj oazi. Mališani iz naselja i učenici osnovne škole Vuk Karadžić, koji često časove fizičkog imaju upravo na ovom prostoru. Jel često dolazite ovde u parkić? Da. Evo sad ste dobili neku novu spravicu. Šta ste dobili u parkiću? Pa tobogan. Pa kakav vam je ovaj tobogan? Meni se baš sviđa i baš se stalno spuštamo. Jel dolazite i vas dve često u vrtić? Da. Da. U koju školu idete? U Vukarađić. Jel ovde imate časove fizičko kada je lepo vreme? Da. Šta bi ovde moglo još da se uradi da bude još lepše? Šta biste volele da ovde ima? Pa neke ljuljaške. Ljuljaške. Ili klackalica. Jel dolaze ostali drugari? Da. I možda bi još jedan tobogan, a i ja bi volila ljuljaške. Jel održavate ovaj parkić da se malo sredi? Jel može neka radna akcija? Da. Šta rade deca? Kako čuvaju parkić? Ja i ona uznemo rukavice i čistimo parasku. Da, pa nekad uzmemo, na primjer vidimo da bacaju neko smeće, mi stavimo rukavice i uzmemo kese i onda počistimo nešto. U planu je da se u skorije vreme obnovi i nekadašnja teretana na otvorenom i postave klupe. U saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Ravno, koje se stara o zelenilu, park će biti podmlađen novim sadnicama. Sad imamo u planu za ovu godinu da preko preduzeća Ravno, da odradimo još jedan projekat, zamenu stabala koja su već trula i dokraičila se sa svojim životom, jer su 65 godine su stara stabla. Park je sađen 54. godine, tako da to već počinje da dobija neku starosnu funkciju i da to mora da se zameni sa nekim novim stablima. Do tada, na ovom mestu neće nedostajati samo poj ptica i dečija graja, a sve što dodatno bude urađeno, samo je korak u ostvarenju želje građana Slavije da njihova zelena oaza ostane u zalog nekim budućim generacijama. Dođite u naš park na Slaviji!